Šobat Marica iz Bačke Palanke, reći će nam kako ona se zaljubila, kako se ona zaljubila u izradu ovih prekrasnih korpica koje možemo odmah videti. Da. Pa bilo je to sasvim slučajno. Na internetu sam videla tako, pretražujući sve i svašta od ručnih radova, i onda sam to videla i misleći da ja to naravno neću da radim za druge i na više. No, međutim, otišlo je to nekim drugim putem i ja se eto počela da bavim, da kažem, malo ozbiljnije sa time. Odmah da kažemo, korpice nisu od pruća, mada deluju kao da jesu. Da. Svi se iznenade kad vide kakve su to korpe, jer misleći od papira, ono, to je nešto mekano, to je nešto i netrajno i tako već, no međutim kad opipaju to, kad vide malo, kad pogledaju više uživo nego što se može videti ovako, onda to zaista izgleda lepo. Ja bih rekla, nema nikakve razlike. Nema, nema. I to čak mislim da se ove korpe mogu više dotirati, oblikovati, boja više, da daju nekako drugačiji izgled od onih klasičnih, običnih korpi, mada sam i to uvek volela i to mi je uvijek bilo lepo, ali ovo je nešto sad što mi je interesantnije i prihvatljivo od starih novina, od bilo kakvog papira, može se iskoristiti i napraviti dobra stvar. Koliko ja znam, napravili ste dosta, dosta korpica do sada. Dosta, dosta. Dosta, baš dosta. Sednete ovako novine u ruku, polako savijate, onda se to obuji. Da. Evo tu ima ovaj štapići, to se tako savije. Znači uzme se parče tako novine, znači seče se na delove i uvija se na iglu, nemam sad tu, i dijagonalno se uvija i dok ne dođe tako do tog oblika, zalijepi se i to se posle boji, evo kao ovo, i onda kad se osuši može se raditi s tim. Ovo je jedan, eto to sam ja započela da vidite, znači ovo je dno od kartona, može i da nije karton, znači može da se odmah krene da se plete, ne znam da li imam tu, nemam sad trenutno. Da se dno plete isto kao što je i ovo sa strane. I tako se ide do kraja, dokle se želi, posle se ovako ovo povrati. Sve se to mora dobro učvrstiti, da se to i ne vidi i da ne ispadne na kraju krajeva taj svaki kraj. Gde ste vidjeli ovu tehniku? Na internetu. Internet je čudo. Internet čudo, jest. Da. Jeste se odmah prihvatili posla? Jesam. U početku sam mislila da ja to neću savladati tako kao što sam vidjela tamo. Korpe su izgledale, doista bilo je svašta na što sam nailazila, bilo je i, da kažem, i neurednih i nije mi se mnogo toga dopadalo, ali kad sam neke vidjela koje su zaista savršeno urađene, ja sam težila ka tome da i ja tako uradim. I sve sam bliža i bliža tim savršenim sa interneta. Lijepo, ja mogu reći, vaše su savršene, nema stvarno reći. Da, dobre su, ali mogu i još bolje biti. Ja ću se truditi da to bude sve bolje i bolje. Ne radite vi to dugo, rekli smo na početku. Možda, eto, 6-7 mjeseci, ne baš dugo. Da. I dobro ste savladali tehniku, to da, se odmah... Da, za sada radim bodove koji su onako, da kažem, najprihvatljiviji, koji daju najbolju čvrstoću tim korpama. Postoji neki drugi bodovi koji su onako i šuplje malo i ovo i ono, ali meni ovo izgleda daje čvrstinu neku bolju i veću kad to se uzme u ruku pa se to vidi, a na kraju krajeva može da se i stavi dosta toga unutra, čak neke veće korpe kao što je ona tamo može da i po 7 kila ponese, tako bar kažu na internetu. Ja nisam jedna. Znači izdržljive su. Izdržljive su, pa evo, one su stvarno čvrste. Stvarno su čvrste. I kad se isplete ta jedna korpica, dobijete željeni oblik, veličine i sve, onda se prelakira bezbojnim vlakom. Da, u početku znači bojim odmah te štapiće, probala sam da kasnije bojim, nije mi se pokazalo dobro, zato što kad se oboji odmah, onda vi možete različite boje da kombinujete, različitu mustru, dezen, a kad to bojite naknadno, ne može se to. I nije mi efektno tako, ostaje u ovim poricama belo i ne pokrije dobro. Ova tehnika je odnedavno postala popularna. Da. Mada vidim da se to, u svijetu se to dosta radi odavno, ali kod nas je to nekako sada počelo. Ja to obično nalazim na ruskim sajtovima koji su prekrasni. Oni su prekrasni. Da li se oni to najviše bave time
Ali najlakše mi je njihovo i prevoditi, imaju dosta sličan jezik našem, tako da mogu dosta i sama da prevedem, ali uključim i onaj internet prevod, pa tako pokušam da neke stvari još bolje da uradim. I da kažemo da imate jednu stranicu na profilu. Tako je, tako je. Kreativnost, Bačka Palanka, da. I tamo svi mogu da tako vide šta ste sve napravili ranije i šta imate trenutno. Ima ih i dosta sada, ali dosta ih je i prodato, otišlo je. Ja se nadam da će to i dalje raditi. Jeste posao koji traži dosta vremena, koji odricanja nekih mojih ličnih drugih, ali kad je to tako se pokazalo dobro, zašto da ne? I na kraju, ako to može od toga nešto da se naplati, bilo bi dobro, jel, baviti se time. Pa, kad se krene negde u goste, ovo je zaista lijep poklon. Da. Ima ljudi koji kupuju baš izuzetno za te namere. Lijep ukras. Da, tako je. I što one nisu samo ukras, što one imaju svoju svrhu, svoju upotrebnu vrednost, e to je. E to je lepo kad se spoje jedno i drugo. Današnje vreme kad se sve manje novca ima, kupovati samo nešto što je ukras, mislim da je već ono prosto izlišno, ali sada, kada je to tako, onda mislim da i kad se spoji i upotrebna vrednost i nešto što je estetski fino, onda je to, mislim, prava stvar. Internet vam puno znači, koliko ja vidim. Da, tako je. Mada ja dodajem i svoga dosta, svojih nekih ideja i tako, kao u svakom poslu. U početku krenete nešto, a onda kasnije dodajete svoje i to ispadne zaista super. Da, vidim ja da ima različitih oblika, da, korpica. Da, i oblika i... Mada kažem, nisam se nešto mnogo poigravala sa raznim bodovima, to ću možda u nekom narednom periodu, a za sada je ovako. Moramo reći da radite, pa onda kad dođete s posla, uhvatite se ovog hobija. Da, to kažem, dosta mi vremena oduzima, ali to volim, pa šta da radim? Ostane se do kasno u noć, ili tako? Pa ne... Ne baš tako, ja to više do podne radim, pošto popodne na poslu. Onda to ujutro radim i kad nije muž, kad nije sin tu, onda ja to najviše sama, jer inače bude tu i otpadaka i smeća i sve, to se ne može proći od toga koliko je to, prosto napravi se nered. I onda najvolim kad sam sama to da radim. I za koliko vremena vi spletete jednu ovakvu korpicu? Pa to je teško reći zato što se sastoji od više procesa. Znači, tu je sečenje papira, tu mi sin pomaže, pa dok se uvijuti štapići, pa dok se oboje. Znači, to se sve mora u etapama raditi. To nije odjednom. I ne mogu sada kažem koliko je potrebno. Sama korpa se brzo isplete, ali je suština u završavanju, recimo u kreiranju tako tih nekih detalja, to mi oduzme puno vremena, a samo pletenje kao pletenje ide brzo. I onda kad se sve to završi, pogleda se korpica i vidi se rezultat. Jeste, jeste. Još bi bilo dobro kad bi se moglo da se ceni onoliko koliko se truda zaista tu uloži. E pa upravo sam to htjela da pitam, pitanje se u stvari samo po sebi nameće. Da li znaju oni koji dođu na neku izložbu i hoće da kupe ili samo gledaju vaš ručni rad, da li znaju da cene onaj trud i rad? Znaju da cene, ali nešto drugo je posredi, znači koji svima nama ta materijalna situacija ne dozvoljava da baš, jer ni ja lično sama ne mogu da ih mnogo cenim, ali ipak nađe se tu neka sredina, pa povoljno i za kupca i za mene. A učestvujete na izložbama? Još ništa. Videću. Niste se uključili ni u rad nekih organizacija? Nisam. Nešto, nemam mnogo vremena ja za to. Bar ja tako mislim. Možda ću, ne znam. Za sada je ovako. Pa osim interneta, gde se mogu onda vidjeti vaše korpice? Pa ja to prodajem obično preko prijatelja. Za sada je tako. Možda ću se odlučiti, eto, sada slijedi to iako proleće, pa vidjet ćemo. Je to ono dobar glas, daleko se čuje? Da, vidjet ćemo zaista. Možda ću neku aktivnost i na neke druge sajmove planiram, ali za to treba pripremiti baš malo više korpi, ja nešto nemam mnogo vremena. Kažem da ja to radim, ali vidjet ćemo.
odsečem svaki taj kraj da bi se ovaj vrh, ovako ga malo stanjim, mogao uvući u to. Sad sam bez naočara, ali dobro ide. Ovo će biti jedna prekrasna, da, ljubičasta jeste, korpa. Jeste. I tako, obično nekad neće to malo da uđe, ali se malo to popravi. I ovako to ide, tu ide inače neki kalup, znači bez kalupa se ne radi jer to ne bi imalo pravi oblik. I onda se to stavi nešto teško, u to da se to ne pomera, meni se to sad pomera, nije bitno. Evo ovako i sad se to kao klasične korpe, znači od pruća, od čega već, tako se rade. I tako mora se voditi računa da ova osnova bude uvek u vertikali, znači da se ne pomera, jedino ako to se ne želi, da to ide na koso ili nešto drugo. I evo, tako se to radi. Kojim bojama se oboji ova novina, tako kažem? Koristim boje za tkaninu. Boje, prehrambene boje i tonere razne za zidove. Zavisi kakvih nijansi mogu da nađe. Zavisi toga, mogu se naći, ali ne može, daleko od toga smo mi, koliko vidim na tim ruskim sajtovima, da imaju te boje koje se razređuju sa vodom i koje mogu da posluže za te svrhe. Jako veliki boje, izbor boja imaju. Mi nemamo, pa se ja eto tako snalazim, ali mislim da ipak uspe se nešto. Oni imaju puno tih prirodnih nijansi. I tako, i to se opet nastavlja tako i tako ide redom. Je li bilo prvo teško uraditi? Jeste. Ovo je jedna od prvih. Ova tu. Ali mi je tako draga, ali nije ni daleko kao što je, ni blizu kao što je sada ovo. To je bilo na jednu kutiju. Rađeno na jednu kutiju, da li od cipela, već ne znam šta. Ona je dobra, je, ne kažem ja da je loša, ali ovo samo slaganje, to sam naučila kasnije. Znači slaganje, evo vidite kako to sad izgleda, kako se to fino složi. Tako da u početku to baš nije izgledalo tako. Ovo i nama izgleda divno. Jel da? Da, u svakom slučaju dobra je, ali i ne želim da je bacim, tako mi je interesantna, pa neka me podsjeća na moje početke. Evo, Marice, pored pravljenja ovih korpica, vi imate još jedan hobi, a to je heklanje ovih prekrasnih košulja, bluza, kako jeste, se već zove. Jeste. To sam isto počela da radim, ovako sasvim slučajno, videći na internetu. Mislila sam u početku tako da ja to neću znati raditi, zato što je bilo dosta složeno. Heklati sam znala, znači od malih nogu, to odavno radim, ali ovo je nešto drugačije. To jesu heklani motivi i detalji koji se kasnije spajaju, ovo sve šta je tako, cvetovi i to. To se posebno uradi i onda se na komad stiropora debljeg stavi mustra, model, majice ili već čega šta se želi raditi. I preko toga se stave ovi motivi koji su isheklani, cvetovi, šta već se tu jel, uradi. Fiksira se na taj stiropor sa čiodama i onda se krene heklati ponovo i spajati između tih
znači taj međuprostor ovako sa ovim i to je dosta onako u nekom nezgodnom položaju, u ovom položaju mora se to raditi i nadviti i provesti puno vremena u tom položaju jer ne možete, morate okretati taj stiropor da bi se to sa raznih strana moglo da se uradi i naravno pratiti kroj. Tako da sam i nisam mislila da ću to uspeti. Ja to ne znam, ali moja želja da ja to naučim bila je jača i eto ja sam i to savladala. E pa sad neka neko kaže da ručni rad da, nema svoju tačno, lepotu i svoju tačno, cenu. Tačno, baš tako. E ovo je pravi primjer. Da, jeste. Za leto su strašno prijatni. To je konac za heklanje. A vidim isto na internetu da se to može raditi i od tanje malo vune i sve. Mada je meni to baš nije prigodno. To se nosi, to je šuplje. Znači to se nosi kad su topli dani. Ja sad mislim da je najprijatniji konac. Sam konac za heklanje. Pa ja moram priznati da nisam vidjela ovako nešto ne, da se radi. Ne, ja to nisam tu vidjela. Da. Samo na internetu sam vidjela. Čak poznate manekenke, te ruskinje rade, poznate manekenke Naomi Campbell i šta ti ja znam već ko sve ne nosi tako, te ne tipa ovoga, ali mislim takva vrsta pletenja. Je čak, to neki svoj naziv? Pa to je takozvana irska čipka. Irska čipka koja je, ajde da kažem, na neki savremeni način, nije kao što se nekad radila, jer verovatno je iz Irske, pa drugačije malo savremenije, koristi se i više boja i tako. Treba znati i slagati boje i malo da se to... A i kroj, naravno, zavisi kakav... Teško je pratiti kroj kad se radi. Znači, morate tačno ići po toj liniji da to ne bi otišlo kuda ne treba. Jer to nije neki pravi oblik, pa vi sad heklate, idete ravno, morate pratiti kroj, jer to se ide sa raznih strana, se spaja između, evo vidite, između svih ovih detalja cvetnih. Ili vi to prvo zamislite ovako neku ovako majicu ili napravite šemu, šablon ili nešto? Ne, najpre uradim tako nešto što želim, znači te cvetove, listove i tako. I onda stavim taj kroj i posložim, to se može u toku rada. Znači pomerati ovam, ono, kako vam se god svidi to. I onda na kraju kad dobijete ono što želite, vi krenete sa radom, priheftate to sa tim čiodama i krenete sa radom. Kažem, najteži je taj položaj tako savijen biti u tome pa raditi. I jako je i sporo i mislila sam i to da radim onako za neke potrebe veće, ali mislim da to ne bi imalo svoju cenu zaista. Ja sam htjela baš upravo da pitam da li ćemo na leto sresti da, pa ne nekoga znam, u Palanci znam, koji će nositi ovakvu bluzu. Ne znam, ja za sada ih nosim, evo, tu je i ovo. Za sada vi samo imate tu privilegiju. Za sada ja, možda to još neko radi, ali evo, to je. I onda na kraju kad se to uradi sve, onda se doda ovo, či se već kako želi. Znači ovo dole ne mora da bude ravna linija. Proizvoljno ima tu čak budu i krajevi neki, kako cvijet, kako ko želi. Znači ne mora uopšte da bude ravno, odozdor, ova je ravna, ali ne mora. Tako da jako interesantnih stvari sam našla tamo. Čak sam vidjela da imaju jako lepe večernje haljine. Takve haljine da je to predivno nešto. E pa sad mogu misliti obzirom da je ovo pravi poduhvat da se napravi. Jest. Ova jedna majica, a haljina je posebna haljine, priča. Ne da su, prate liniju tela. To je toliko baš svečane večernje haljine. Predivno nešto. I šta još imate ovdje za ručni rad? Pre korpi sam radila, i to mi je bila velika želja, da naučim pointless. I sada, isto preko interneta, znači posebna jedna tehnika. Jeste, posebna tehnika, radi se jedna trakica, evo to je ta trakica, znači ona se najprije izradi, ima se šema, napravi se na krpu, nacrta se šema i po toj šemi se radi ta trakica, se prišiva. I kad se sve to posle uradi i ispune ovi delovi, znači koji su tu, to se odaši, je sve sa platna i evo, šta izađe od toga. Pa ovo deluje prilično komplikovano, eto sam moram priznati. Pa nije toliko, ja sam mislila da je komplikovano, ali eto, to je bilo pre mojih korpi koje sam počela da radim. Znači, ovo sam jako željela da naučim i uspela sam. Uspela sam to, ranije se to radilo samo u jednoj boji, a sada vidim nešto, dosta se radi tako u kombinacije više boja. Evo, ovo je isto jedna tako salveta. Koja znači u više boja. Evo, i ovo isto.
Imam još tamo nekoliko, ali eto, to su tako ti motivi. I onda naravno, prestala sam da radim to, krenula sam sa korpama, to će opet doći, vjerovatno, jednog dana na svoje. Kad se zaželite, tako, zaželite ovog rada. Ovo su isto neke stvari koje sam ja radila, ovo sam vezila još dok sam bila mala. Ovo. E kasnije, kad sam vidjela, neću da tako bude sad neki stari tip, ono salveta, pa one resice, hajde da ja to neki novi duh dam tome. I tako sam radila, ovo je takozvana isto briška čipka. To se radi sve u trakicama ovako i kasnije, mislim, dok se trakica radi, prihvata se ovo jedno za drugo i tako, eto to. Kažem, to su stare, klasične, ne stare salvete na leakrilu i ovo je isto tipa toga. Isto i ovo su mali. Imam još ovakvih rađeno, ali mislim da je ovo dovoljno da se, kao primjere, da se vidi. Trenutno su vam preokupacije, rekli jeste. Smo na početku korpice, jeste. A jeste pronašli jeste. Još nešto na internetu? Ima toga dosta, dosta interesovanja, ali ne stignem zaista, puno je to. Vidjet ću kako ovo bude išlo, ako se to pokaže, te moje korpe, ako se pokaže baš onako posao kojem ću se ja morati posvetiti, onda ne vjerujem da će nešto drugo doći u obzir. A ako da, jer ja sam stalno na internetu, ja stalno istražujem i volim da vidim te nove stvari. Čak volim da kombinujem stare stvari sa novima, znači da im dam neki novi duh vremena, drugačiji. A ja sad mislim, zaista morate izaći na prvom prilikom na neku jeste. Izložbu da naši sugrađani vide ovo što vi zaista jeste. Fantastično radi. Jeste, trebalo bi. Tu bi se trebala malo potruditi, to sin radi na tome i on me prosto gura da ja nešto tako uradim, da to ne bude samo tako za taj krug. Vidjet ćemo, on će mi to malo pomoći oko toga. Ja vidim da je i zavesa ručni rad. Jeste. I to je pointless, isto. Našiven normalno na zavesu. Klasičnu zavesu, jel? Našiveno i stavljeno, isto jako lepo izgleda kao čipka koju kupite u radnji pa je našijete na zavesu. Ali daleko, jel, interesantnije zato što je to ručni rad. Ja sad mogu da zamislim kako izgleda vaš jedan radni dan. Ustanete rano. Trka. To je prosto trka. Kad treba da krenem na posao, a to sve stoji tako, jer to mora da se skloni pošto je tu mali prostor, to je opšta trka. I onda na posao i sutradan opet i to je to. Ja sam se bavila ručnim radom, znači od malena, a ovo sada što radim, znači ovo je nešto što nisam nikad radila, a sve ostalo sam radila ranije, i heklala, i plela, i sve, to me je uvek interesovalo, to sam naučila dosta od moje mame. Čak sam i kao mala pokušala da tkam na onom velikom, starom, klasičnom razboju.
Eto koliko je moja želja bila. I goblene sam vezla svašta, svašta. Volim nove stvari da naučim i stare da naučim, a i nove koje su i da ih spojim na neki način. I da to bude neki novi proizvod. E pa ja još jednom moram da kažem da je vaš rad besprekoran, originalan i prosto savršen. Da. Jeste, postala sam toliko kritična dok pletem ove korpe, kad vidim malu sitnicu da nije u redu, ja to odmah ili bacam tu korpu ili nema, ne sme da ostane nešto što ne valja. Znači, toliko sam kritična postala, vidjevši baš na internetu kako su te korpe super, kako su fino urađene, i ja sam težila ka tome da to bude isto tako, i zato sam zaista kritična puno. I zato mi nećemo otići odavde dok ne obećate da ćete napraviti jednu izložbu. Važi, sigurno. Biće to sigurno jednog dana. Ako nastavimo ovako da se radi, ja mislim da hoću nastaviti, vidjet ćemo šta će se desiti.